U nekim pisanim medijima najavili smo jednu od današnjih tema emisije za Beograd, a to je zapravo ljubav. Ljubav prema sebi pre svega i ljubav prema svim onim osjećanjima koje su uzburkane u nama i kako da se borimo sa njima. Neretko ljudi se bore sa svojim negativnim osjećanjima kroz hranu koja nakon toga prouzrokuje svoje posljedice. Kako voleti sebe u tim trenucima na drugačije načine, kako ne posezati za hranom, već za drugim načinima zadovoljenja sobstvenih potreba, pričamo u narednim minutima i pričamo o dobrim mislima. Aleksandra Ubović je sa nama u studiju emisije za Beograd, autorka knjige Kako da postanete i ostanete vitki, je li tako? Tako je, zauvek. Zauvek, da. Dugačak naziv, pa onda se uvijek uplašim da ću da pogrešim. Dobrodošli. Zauvek vitki je neka skraćenica koja je ovako su čitaoci u stvari tako nazvali, tako da zauvek fitki je negde kraća verzija. Da, da, i dobro zvuči. Bolje vas našli. Aleksandra, na svakom koraku ćemo gotovo čuti, najčešće će dame to govoriti, ali neretko se dešava i muškarcima, da upravo tu svoju tugu, nervozu, bezvoljnost rešavaju putem hrane, odnosno nekako punjenje tih rupa hranom. Kako si ti videla ovaj problem? Pričali smo prošli put kako si se zaintrigirala, ali ima li toga zaista puno oko nas i pričaju li ljudi dovoljno o ovom problemu? Pa, ja imam sreće da sam zaista okružena ženama koje dođu kod mene na radionicu. One su već zaista voljne i spremne da rade na sebi na jedan drugačiji način, da pristupe rešavanju tog problema. I samim tim, one su prosto spremne da pogledaju sebe i da vide šta je to u stvari što čini da one imaju taj višak kilograma koji je ili konstantan ili se konstantno vraća u zavisnosti koja je situacija u pitanju. I tu je suština u stvari da mi imamo osnovnu, jedna od naših osnovnih potreba je potreba za unutrašnjim mirom. I ukoliko tu potrebu ne zadovoljimo na neki način koji bi bio prihvatljiv u smislu da nam više donosi koristi nego štete, u tom slučaju ne bismo ni bili gojazni, ali mi vrlo često kada smo uznemireni i kada prosto nismo sebi omogućili tu neku dnevnu dozu unutrašnjeg mira, mi onda posežemo za hranom. Najčešće za slatkišima u takvim situacijama ili za onim slanim grickalicama koje nam u stvari pruže to neko osjećanje mira, blagostanja, topline doma, razne neke čujem definicije zašto se jede uveče, zašto se jedu vruće krofne uveče itd. Tako da to svakako jeste jedan od osnovnih segmenta uopšte priče koju ja vodim u ovom gradu već 2 godine. I upravo jeste najznačajniji faktor negde se suočiti i videti šta je to u stvari, šta to mene tera da jedem i kada nisam gladna. I zapravo, kakvi su rezultati do sada? Koliko žene uspevaju da kada nauče određene tehnike, koliko sada ti životni izazovi na svakom koraku možda ih pomeraju sa kursa kojim su krenule? Koliko je težak to zapravo put? Super si mi pitanje postavila zato što sam ja upravo pre 2 dana napravila ponovni susret sa ženama koje su u proteklih godinu dana prošle kroz moju radionicu. Upravo zato što me interesovalo gde su stigle, dokle su stigle, kako se to sad sve razvija, na koji način funkcionišu, da li ima nekih pomaka itd. I dobila sam različitih odgovora dosta, s tim što negde onako oko 80-90% žena je imalo rezultate baš u tom smislu. Ali ono što me oduševilo što je kod 100% žena bio pomak u odnosu na to na koji način gledaju sebe. Bez obzira na kilograme. Tako je, bez obzira na kilograme. I negde vidim da i one koje su rekle, ali i dalje imam istu kilažu, da su uz to konstatovale, ali potpuno drugačije gledam i na sebe i na svoje telo i na svoj život i tako dalje. Zato što se kroz taj proces svesnog mršavljenja koji ja vodim, tu se razgovara i radi na mnogo širem planu. To je samo jedna od tema. Žene možda dođu da smršaju, ali se u stvari promeni puno toga. I ono što je najznačajnije, što ja smatram da je najznačajnije, a vidim da je i povratna informacija takva, da one u stvari tu negde nauče kako da zavole sebe, kako da prihvate sebe, jer je to u stvari preduslov. Dokle god se mi držimo tih kilograma
i želimo da oni su tu i oni se ne pomeraju i niti odlaze. Ali onog trenutka kada mi prihvatimo sebe takvi kakvi smo, a za to postoje tehnike i načini rada, onda se bukvalno energetski se opuštamo i otpuštamo i kreiramo polje koje u stvari nam omogućava da se oslobodimo tih kilograma zauvek. Da. Boravila si i u drugim zemljama, u okruženju i šire. Nemali broj puta pohađala različite edukacije i radionice. Kakva je tamo situacija po pitanju odnosa prema kilogramima? Mi smo ovde malo, čini se, sredina koja sebi daje za pravo da komentarišemo jedne i druge, pa onda imamo te čuvene rečenice i pitanje jesi se malo ugojila, a ako je smršao ili smršala mora da je bolestan i propao je ili propala. Dakle, koliko i sredina negde ovde otežava tu čitavu situaciju da prihvatimo sebe. Dakle, jer kad gledamo ljude u okruženju, ne libe se da sednu, ne znam, usred centra grada na trotoar i da ih ne zanima ko šta kaže. Ja lično imam teoriju da je čovek čovek bez obzira na kom delu planete se nalazi. I obzirom da sam ja komunicirala sa ljudima koji su iz evropske sredine i u Americi, mi smo svi po istom kroju. Zaista. I svi se na isti način osjećamo loše i svi se na isti način osjećamo dobro. I svi smo mi u stvari negde onako u tom finalnom, kad pogledaš kako stvari stoje, svi smo mi željni ljubavi i da volimo i da budemo voljeni. I ono što u stvari donosi to neko loše osjećanje je manjak ljubavi prema sebi. I to je univerzalno. To nema veze da li si u Hrvatskoj ili si u Srbiji ili si u Čikagu. Potpuno su nam identični strahovi, identične želje, identično prosto na nivou bića svi funkcionišemo na isti način. I većina nas je ili imala roditelje koji su nas kritikovali ili posle u školi probleme neke ili društvo i tako dalje. Tako da negde dok smo deca, dok rastemo, mi smo tada radosni, srećni, zadovoljni i ništa nam ne smeta, ali se nešto desi u tom narednom nekom periodu gde mi sve postajemo nesigurniji i nesigurniji i onda u stvari dođemo do određene tačke gde se okrenemo ličnom razvoju. Da kažemo, sad je bilo dosta i onda ili krenemo da čitamo knjige ili posvećujemo predavanje i radionice. E, to je trenutak u kom kreće da se menja život. Zato što tada smo u stvari spremni i zreli da pogledamo, da uradimo jednu introspektivu i da vidimo šta ja to mogu da uradim sa svojim životom. Jer do tog trenutka svi mi mislimo da je kriva, da je kriv nekad Sloba, danas Vučić, sutra ne znam ko, država u kojoj živimo, sredina u kojoj živimo, samo da su mi roditelji bili ovo ili ovo. Znači, to ništa nema veze. Sve što se dešava u mom životu sam ja za to odgovorna. I kada na taj način posmatraš život, to je onda dosta relaksirajuće, jer onda znaš da u stvari bit će onako kako ti misliš da će biti. Da zapravo imaš neku vrstu kontrole za kojom vapiš na druge načine pogrešne. Pa, ne bih to rekla, Aleksandra, kontrola, već više jedna prednost u smislu da sam ja kreator svog života. Ne da imam kontrolu, nemamo kontrolu. Ja mislim da kontrolu ima samo Gospod Bog, a mi smo ti koji u okviru toga što nam je ovde dato možemo da biramo kako ćemo da se osjećamo u odnosu na određenu situaciju. Jer mi definitivno ne možemo da kreiramo događaj, da promenimo neki događaj. To sam htjela da kažem. Možemo da ga kreiramo, ali ne možemo da promenimo nešto što se desilo. Ali ono što možemo da promenimo je ugao na koji to gledamo. I to je ono što nama u stvari olakšava ili otežava život. Mogu da kukam 3 dana, a mogu da kažem pa dobro, mislim, verovatno postoji razlog što se to desilo. Da, da. Možemo li gledalcima koji sada se prvi put susreću sa ovom tematikom ili pak su zainteresovani ili su ranije nešto čitali, da bar delić koncepta radionica koje radiš da im malo približimo, dakle ono što smemo da otkrijemo i kažemo? Kako su koncipirane? Pa, radionice su koncipirane tako da to je inače jedini program od svih programa koje moj suprug i ja vodimo, a koje su po metodologiji Louise Hay. To je jedini program koji ima neki kontinuitet. Zato što je mršavljenje jedan proces koji je zaista putovanje. To nije kratkoročno da se reši, jer kada se kratkoročno reši, onda znamo i sami da se brzo vrati. Tako da je ovo ciklus koji traje 8 nedelja, minimum, s tim što sam ja sada odlučila da pokrenem
jedan kao follow-up, odnosno nastavak, podršku u stvari svim ženama koje su prošle već radionicu, da nastavimo jednom mesečno da se viđamo, gde ćemo se podsjetiti na sve te alate i tehnike koje smo radili tih 8 nedelja i negde videti i biti podrška jedne drugima, jer to i jeste suština. Kada se uđe u proces mršavljenja, mi učimo razne tehnike koje nam omogućavaju da se lakše prosto nosimo i sa svojim emocijama i da naučimo kako da zavolimo i prihvatimo sebe s jedne strane. S druge strane, bez koncepta zdrave, ishrane i određene rekreacije ne može i ta priča se zaokružuje na taj način. Tako da su to, svaki taj segment ima određenu temu i određenu stvar kojom se bavimo u toku rada. Ali isto tako, posle, kažem, kao što kada se završi taj ciklus, onda se prosto tu smo da budemo podrška jedni drugima i kroz Facebook stranicu i kroz Viber grupe i tako dalje. Zato što ta snaga koju donese rad u grupi, to zaista je, ne može nigde drugo da se sretne i baš je onako značajno. Tako da, Prošli put kada si gostovala u emisiji za Beograd, pričala si o svojim iskustvima vezanim za kilograme. Mi sa druge strane smo, veliki broj ljudi čuo Sinišinu priču i to kako je knjiga Louise Hay došla do njega, kako je ti nisi bacila, jel? Odnosno pronašla u zgradi. Kako si se ti u tom trenutku, hajde da kažem, susrela i osjećala sa filozofijom Louise Hay, odnosno kako je rasla ta tvoja želja i formirala se pa do ovog dana kada danas se baviš life coachingom? Ja sam shvatila skoro da zaista ništa nije baš tako slučajno kako se nama čini i da sam ja imala jednu veliku predispoziciju uopšte da uđem i da budem otvorena za ovako nešto. To je što sam ja zaista čitav život bila od onih ljudi koji me čaša polupuna, a ne poluprazna. Dakle, ja sam uvek imala taj neki onako optimističniji pristup u životu i često sam u jednom periodu života brinula da li je to što ja samo vidim tako dobro i u ljudima i u situacijama. Da li je normalno? Da li je to normalno i da li je to guranje stvari pod tepih? I tako mučilo me to, ali u stvari ja sam bila na pravom putu i to danas sa sigurnošću mogu da kažem. A kako sam krenula u čitavu priču sa Louisom Hay, tako što sam prvo počela da pomažem Siniši u tom nekom organizacionom smislu i preuzela sam komunikaciju mailovima sa hotelima, sa klijentima itd. I onda sam završila i sama obuku koju sam završila, to me Siniša skoro podsjetio. Završila sam je prosto da bih bila upućenija u posao koji radim. Uopšte nisam imala afinitete da vodim radionice, niti me to interesovalo. Međutim, pošto sam sama imala situaciju sa kilogramima, ja sam samo osetila kad sam završila tu obuku da ja sad u stvari imam priliku da svim ženama koji imaju isti problem da pomognem da ga reši na način na koji sam ga rešila ja. A ja sam ga rešila upravo kroz metodologiju Louise Hay i kroz rad sa svim njenim tim tehnikama. I tako sam počela da vodim radionice. Onda se ispostavilo da je to u stvari za mene onako najgenijalnija moguća stvar. I onda sam se setila da sam kao dete imala dva sna. Jedan je da budem glumica, a drugi je da budem učiteljica. Iako sam se školovala da budem profesor, ja sam sada na kraju u stvari kombinacija ta dva, gde u stvari kroz taj javni nastup jeste predajem i učim nekoga i pomažem. Tako da zaista se trenutno osjećam onako da sam u punoj svojoj snazi i obožavam posao koji radim i mislim da je to onako velika sreća. Divno i pravi primjer i mi se trudimo kroz misiju za Beograd da upravo ljude motivišemo da idu za svojim srcem, za svojim željama, ma koliko to nekad izgledalo neostvarivo. Hvala puno, Aleksandra. Dakle, ljudi koji su zainteresovani mogu se informisati www.putpromene.rs. Tako je. Ne, .com. Putpromene.com. Da. Dakle, sve o radionicama i eventualno pohađanje. Hvala još jednom.